Direktore, evo, pretpostavljam da imate određenu viziju, odnosno određene projekcije kada tokom, uglavnom zime, učestvujete na svim onim sajmovima i prezentujete ne samo Pirot, već i širu okolinu našeg grada koja je predivna, pa da jeste leto još uvek traje, ali smo negde pri kraju, pa kakve su projekcije, odnosno kakvi su prvi utisci kada je ova turistička sezona u pitanju? Pa dobro, moram da kažem da jeste, u pravosti da smo još uvijek traje sezona. Ono što je interesantno, pogotovo kada reču o Staroj planini i poseta Staroj planini ili smeštaju na Staroj planini ili u kanjonu reke Jermeda, i septembar i oktobar su jako privlačni i popularni meseci kada ljudi koriste deo svog odmora, da li u pitanju rada nedelja ili u pitanju vikend, kada dolazi, gde imamo stvarno rezervacije, posebno se to odnosi na sportsko-rekreativni centar Dojkinci, ali i ove dve manifestacije koje su nam jako bitne, vezane su za Pirot i okolinu, koje se takođe realizuju u septembru. Ono što je interesantno kada je reč o finansijama, o realizaciji budžeta, programa i plana rada turističke organizacije, da sve ide po planu, da smo zadovoljni izvršenjem budžeta, da su sve maltene planirane aktivnosti koje su bile za ovaj period do septembra na neki način završene, pre svega mislim na to što smo povećali broj štampanih materijala i broj primeraka, ali smo uradili neke nove publikacije i flajere, posebno nam interesantna publikacija koja se odnosi na, koja nosi naziv Upoznajte Pirot ili Uživajte u Pirotu, takođe je dvojezična, ona je izašla iz štampe, ali i publikacija koja nosi naziv Pirot top 10 destinacija 010 Pirot, koja je takođe dosta interesantna i jako dobro uklopljena, ali mi je posebno drago što sad taj materijal ne samo da delimo našim hotelijerima ili ugostiteljskim objektima, već i onima koji dolaze sa strane. I upravo ste za neki meseci, primjer radi od oktobra do marta, ovaj su meseci kada su rezervisani za ukupnu promociju, odnosno turističku ponudu i promociju ne samo Pirota kao turističke destinacije, već i okoline. I mi imamo non stop se koristimo tim nekim rečima da su tri bitne stvari za Pirota, to je pre svega kulturno, bogato kulturno nasljeđe Pirota i okoline, što je naravno deo turističke ponude, zatim prirodni potencijali rezervat prirode Jerma i park prirode Stara planina i lokalne gastronomije gde nosimo nagradu iz 2015. godine, gde se to svih ovih godina takođe provlači, gde su sve i medijske kuće i oni koji se bave promocijom turizma zainteresovani upravo zbog toga, ali i saradnjom sa turističke organizacije Pirot, sa turističkom organizacijom Srbije, gde se nastavlja taj jedan projekat i promocija te lokalne gastronomije, gastronomskih manifestacija i slično. Tako da kažem da mogu da budem zadovoljan što se toga tiče. Inače, sve one manifestacije koje su bile u toku godina, takozvane stare manifestacije ili tradicionalne manifestacije koje organizujemo svake godine, su uspešno realizovane, i festival staroplaninskih jela i pirotskih jagnjada i sve ono što je bilo interesantno i ono što nas na kraju krajeva čeka i u septembru, ali sam ponosan i na one manifestacije na neki način koje smo uveli ove godine, neki vratili, a to je pre svega u maju mesecu prva ona trka Jerma Golden Trail, što se pokazalo da za njih 2-3 godine takođe kanjon reke Jerme zaslužuje veliku pažnju, ljudi su dosta zainteresovani kada je reč i o aktivnom odmorku i o boravku u prirodi, boravka na selu, ali i taj neki aktivni odmor gde ljudi se više imaju slobodno vremena, pa na neki način tako i upražnjavaju. Tako da, drago mi je zbog te trke, drago mi je zbog trke Piratski Ćilim, biciklističke trke na 4. kilometru, koja je takođe održana prvi put ove godine i ući će u kalendar manifestacija, ali iz ponovno organizovanog Jerma Outdoor festivalu u kanjonu reke Jerma u avgustu, koji je takođe pobudio ovaj veliko interesovanje i pažnje, na neki način orijentisan i kao mesto za boravak u tih 5 dana sa porodice sa decom i za sve one ljubitelje tih sličnih aktivnosti, pešačenja, planinarenja, biciklizma i ostalo. Ono što nam dolazi u septembru, što je takođe interesantno, je 4. po redu festival Sira i Krčkavalja na prostoru Srpske srednjevekovne tvrđave. On će se održati 21. septembra u Pirotu i vikend nakon toga nam dolaze 3. po redu darovi netaknute prirode ili krompirijada, kako je zovu u selu Dojkinci, koja je takođe interesantna ovaj manifestacija lokalnog karaktera, koja je eto, interesuje sve one koji se bave na neki način tom nekom etno pričom ili tom nekom lokalnom gastronomijom. Što se tiče samog sportsko-rekreativnog centra Dojkinci ili planinarskog doma Dojkinci kojim upravljamo, moram da kažem da zadnjih 2-3 godine Dojkinci je stvarno prva destinacija u našoj ponudi, u našem okrugu. Ranije su to bili i Temske, Tople Dol, tu su i Slavinja i ostala sela. Nismo baš zadovoljni punjenjem kategorisanih domaćinstva i smeštenih kapaciteta kada je reč o Zavojskom jezeru, pre svega zbog samog izgleda Zavojskog jezera. Tako da je tu na neki način možda i smanjen ove godine
posvećenost, nadam se ili se bar nadam da će se ovaj to stanje promeniti, mada Savojsko jezero kao jezero, ja stalno govorim o tome da ga mi možda imamo na slici, da oni nije neki turistički potencijal jer je njegova namena sasvim drugačija, ali smatram da ima prostora da se organizuju određeni sastanci i ovaj, da se vidi kako u kom pravcu može da se iskoristi i taj potencijal. Ono što smo radili pre početka sezone je takođe interesantno, mi kao mala organizacija naravno da i to radimo i uz pomoć upravljača Parka prirode Stara Planina, šumskim gazdinstvom Pirot, da radimo na obeležavanju, na markaciji, na remarkaciji, na signalizaciji, na košenju stalno svih tih izletišta i onih popularnih Vidikovac, Kozji kamen, tu je Slavinsko grlo ili Rosomački lonci, zatim svi vodopadi u ataru sela Dojkinci, u ataru sela Topli Do, nekoliko izletišta ka Jermi, tako da se trudimo da promenimo i mobilijer. Prošle godine smo u decembru završili projekat sa Ministarstvom turizma, trgovina, a vezan je za uspostavljanje turističke signalizacije preko 300 znakova, to do sada nije bilo, naravno svako selo obeleženo, svaki manastir, crkve obeleženo, svaki lokalitet i slično, tako da mi je i zbog toga ovaj drago. Očekujem rezultate projekta za nastavak signalizacija koja se odnosi na samo jezgro grada, ovaj, tako da i kada se završi naravno sezona, krajem septembra, početkom oktobra, opet krećemo sa nekim i nekim novim i nekim starim posetama, manifestacijama, festivalima i sajmovima, gde se takođe trudimo da promovišemo turističku ponudu Pirota, šta se ono Pirot sa okolinom može da ponudi za posetioce, turisti i oni koji dolaze, i to radimo, kažem, dok se ne završi zima, tako da se efekti naravno vide kasnije u posetama. Ono što je bitno da se povećava broj noćenja i dolazaka, ali te podatke Republički zavod za statistiku nama daje početkom naredne godine za čitavu prethodnu godinu. Ono što je takođe interesantno, moram da kažem da nisam baš, ako mogu, ako sam ja dovoljno relevantan da govorim o tome, da nisam baš zadovoljan novim zakonom o turizmu i ugostiteljstvu koji je stupio na snagu 1. jula. Sada su sva seoska domaćinstva i privatni smeštaj na neki način samoorganizovani, nisu više u našem sistemu, što ne znači da nećemo nastaviti sa njihovom podrškom, promocijom njihovih smeštajnih kapaciteta ili čitavom ponudom za smeštaj, tako da zadovoljan sam s jedne strane što se povećava broj smeštenih kapaciteta i u gradu i na selu, ima dosta novih zahteva za kategorizaciju i tu se povećava broj smeštenih kapaciteta, što mi je drago, ali kažem, uređen na takav način da će se boravišna taksa plaćati paušalno, što po meni mislim da nema nekog smisla, ali da će se i porez koji smo do sada mi sa našim stanodavcima plaćali sada država naplaćivati kao svoje prihode. Tako da očekujemo možda neke izmjene i pravilnike što se toga tiče, ali u svakom slučaju treba biti zadovoljan i mi ćemo naravno nastaviti sa svim aktivnostima kada je reč o promociji turizma i Pirota i okoline. I ono što je interesantno, mi za sada nemamo kategoriju turističkog mesta, mislim na Pirot. Postoje po zakonu o turizmu 4 kategorije, prva, druga, treća i četvrta. Mi smo u kategoriju četvrtu ili ostale nekategorisana turistička mesta, ali smo skupili svu dokumentaciju koja je potrebna. Mislim da će u septembru komisija biti kod nas i da ćemo dobiti kategoriju 3. Radite konstantno na promociji, tu su i nacionalne kampanje. Šta po vama još, pored pretpostavljanja infrastrukture kao najbitnijeg dela, treba da se malo uvede i ta Stara planina, još malo nekako da se uvede, da prizovemo dodatno turiste i leti i u jesen kada je predivno, ali i zimi? Pa, u principu Stara planina kao destinacija je dostupno tokom cele godine. Ono što nije mala stvar, ne treba zanemariti, a to je u stvari najkrupnija stvar i najbitnija stvar jeste putna infrastruktura. Očevi su putevi, pogotovo državni putevi, državna deonica puta 221 drugog reda, to je putni pravac Pirot, Planinarski dom, Rsoci, Visočka Ržana, Slavinja, Dimitrovgrad, je u očevnom stanju, svake godine stoje tu određene obećanja da će se raditi na sanaciji puta, na rekonstrukciji puta, evo i ove godine se neće raditi na sanaciji puta. Užasan je put, pogotovo tu ispred sela Rsovci, od Vzganice, naniže i gore prema Slavinji, ali nadam se, eto, možda naredne ili neke druge godine da se i to završi. To naravno nije u našoj nadležnosti, nije u nadležnosti ni lokalne samouprave, pa da sada neko neće da rekonstruiše puteve, ali to je jako bitno, to su jako bitne stvari, jer bez puteva i bez dobrih puteva nema ni određene posti, svi oni koji dolaze naravno da se i žale na sve te puteve. Tako da tu moramo da završimo kod toga. Mi ćemo imati određene aktivnosti i u Plinarskom domu Dojkinci, koji na neki način je stožer i vuče sve veći broj posetioca. Ove godine smo nabavili planinske bicikle koji su takođe u funkciji. Korisnici doma su i posetioci naravno zadovoljni.
na konkretno na vaše pitanje treba uvoditi non-stop i nove sadržaje. I to je jako interesantno, Stara planina je velika, ogromna je planina i neka naše dešavanje u jednom pravcu se možda ne vide u nekom drugom pravcu. Ono što je takođe bitno i trenutno popularno jeste sistem pešačkih, biciklističkih i staza za planinarenje, negde preko 300 km obeleženih staza i to sve morate svake godine obnavljati, to je veliki deo posla, ali ljudi koji obilaze Staru planinu, koji uživaju u ambijentu Stare planine, kažu da je dobro obeležena Stara planina i da je to, što se toga tiče, sasvim u redu. Treba povećati broj kategorisanih domaćinstva, pogotovo u selima, ali treba probuditi na neki način neke mesne zajednice i sela koja treba organizovati neke svoje dešavanje i kulturne dešavanje, turistička, gastronomska, sportska, kako god. Mi kao organizacija naravno pomažemo i uvijek ćemo pomagati takve manifestacije bez obzira da li se realizuju u gradu ili van područje grada i gradskog jezera. Tako da, to su neke stvari, drago mi je da Jerma je bila potpuno mrtva pre 4-5 godina, tu smo dosta toga uradili, takođe na obeležavanju i tu su dosta dobrih i lokaliteta za upražnjavanje ovih aktivnosti, počeo od Vetrene Dupke preko Greben planine, Vlaške planine, tako da se tu i tri opštine vezuju, tu postoji ta određena saradnja što mi je potpuno drago jer tu utice ima i opština Dimitrova i opština Babušnica, tako da na neki način delimo rezervat prirode Jerma, ali kažem, i ono što je interesantno da je Pirot interesanta destinacija u tranzitu, tako da svi oni koji na neki način provode svoje godišnje odmore ili letovanje na nekim od primorija, grčkom ili bugarskom primorju, koriste Pirot kao destinaciju za predah, za kratki odmor, tako da je to stvarno dešavanje i naravno i pirotsko kulturno leto je dosta doprinosi tome da se ljudi vrate, da ljudi uživaju, znati sami da je Pirot preko leta pun, da je grad koji živi, a mi se trudimo da eto, preko medijskih ekipa i novinarskih kuća sve to prezentujemo, pokažemo, odnosno na neki način dodatno privučemo ljudi koji će boraviti u Pirotu. Iskreno mi je drago što postoji dosta rekonstruisanih i obnovljenih kuća i u selu Ursovci, i u selu Dojkinci, i u selu Pakraštica, u selu Slavinja takođe. To je neki znak da se na neki način turistička privreda pokreće, ali to zavisi naravno dosta i od privatnog sektora, da li će naći opravdani razlog ili plan da eto ulažu u svoje domaćinstvo i da se na neki način pored toga bavi nekim dodatnim aktivnostima kao što su usluge smeštaja ili usluge pružanje ishrane, ugostiteljstva i slično.